чуда будем тужен я, такая моя судьбина. Попить мало вина, духовная свежина, мало лимона, да и седим я, да напрям лимонаду, да свирам баланду, уже сам я, ел чоколаду, найлепши желе, брате, с кексом. Možda sam imao vremena i para i vrste i sa seksom. Sve u seksu. Ako nemaš ujutru seksa, onda si živčan ceo dan i onda šetaš sam po kalemeg dan. I ona u onoj lude godine, ona došla kod onoga u onoj bolnici svi ludaci. A ona kaže, Ja sam vrela, dođi vamo. A on beži od nje. E, dolazi ti žensko krevet, a ti bežiš od nje. Ti si kukavica, brale. Došla ti žensko krevet, brale, hoće seks, a ti... E, ne mogu. Ko onaj u onoj žene sa dedinja. Ona hoće da vodi ljubav s njim, a on samo nešto umoran. Zdravo, druže. Aj, umoran. Kako možeš da budeš umoran pored žena? Aj. Treba ti umoran žene od seksa. Što više seksa, manje avala keksa. Kako možeš da bežiš od seksa, seks oplemenjuje. Seks je turbo. Bežiš od lepih stvari, bravo. Seks je oplemenjivač. Aj. Eno ona jedna nastavnica u školi u inostranstvu zaljubila se u dečka koji ima 16 godina, a ona ima 30-40 godina. Pa šta ima veze? On je za nju zadovoljio i šta ima veze? Šta da se udaje za nekoga koji ne može da zadovolji, a on ima isto godine koji ona? Šta ima veze? Za ljubav nema granice. Znači, ko je mlad, neka odredi kulu, brale. Neku matorku, brale. A matorke vrele, brale. Vreline sensitiv, brale. Uguraš, brale, ko onaj vagon i lokomotivu u tunelče. Lepo tunelu, a lepo i lokomotivi. Pa ne znaš koje me je bolje. Lokomotiva kaže, to mi je dobro, a ovaj tunel kaže, ju kako je lepo, kako me očeša. A ono, džentlmenski. Znaš ono, čisto da, znaš ono, jer tunel ako je sam za sebe, a nema lokomotivu, onda je on tužan. Znači, nije ispunjen, ne je prazen, rupa. Znači, rupa mora bude zapušena! To je to! I uvijek je poklopac na vrhu. Znači, imaš li šerpu? Kakva je to šerpa, ima... No, ima sa strane ono, a nema poklopac. Znači, svaka rupa traži zakrpu. Ili svaki šerpa traži poklopac. Ili svaka žena traži idealnog muža, koji sigurno spruža. Kupit ću ti 1000 ruža. Ovaki ljudi nema više. To je, kaže, kao što jedan kaže na Facebooku, da sam genije. Ja sam genije i bez toga. I bez fakulteta. Brae. To ne možda učiš, to je u čoveku. Ili ga imaš ili ga nemaš. A svi imamo to, i svi imamo to znanje, znaš ono, svoje znanje, ali bojimo se drugih ljudi, šta će tu ko da kaže. Ma kaži bre šta misliš, šta te briga? Makar te svi mrzeli. Budi je, vidi čovek, čovečuljak, smatuljak,
Budi čovjek. Ako biti ne čovjek, teško biti čovjek.